se stidi. Tabloidi, tabloidi, šta ne treba da se vidi, kuj se u tabloidi. Tabloidi, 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 nek čita kuj se stidi. Tabloidi. Eve, ovo su bili najnovi Rockeri s Moravu, sa njim CD, album zvani Projekat. I šta hoćeš od nas? Voleo bi da neki od vas postane sponzor za reklamu i propagandu ovog materijala. Ja sam sve svoje pare dala za renoviranje motela Era i Danića pevača. Tako je. Šta kažeš, kume? Da sam na tvom mestu, kume, ja ne bi ulećao s investicijom u tu stvar, da znaš. Pa neće on Đuđa da investira, nego od nas traži pare, čoveče. A od nas, Kamči, dobar je, dečka. Pa mi smo mu kumovi, to je normalno. Tu može malo se ubriše, ja investiram samo u pumpe, da znaš. Kakve more pumpe, nema pa zašto da nas ujede. Mama, kaži nam, jel voliš ti Rockere s Moravu? Se sećaš ti te grupe, mama? Koliko ja pamtim, ne sećam se koji to behu. A ti, Ujko? Ne. Možda će se razveselite ako nešto izedemo za večeru koja je baš sada na našem ostalu. Tu je i naša kuvarica Emilija. Ona je inače ujna od devojke od Jalivca Prislja. Jao, Ema! Šta petljaš, bre, tu sada? Ovo mi je tuška bira, iznala sam je da se prosuši. A šta sve ima lepo da se jede večeras, Ema? Supa! Verovatno s knedlama. Ajmo, mama, ajdemo polako. Ajde. Jel znate onaj vic kad je šofer parkirao na Ibarskoj magistrali pa uzeo da jede? Ne znam i uopšte me ne interesuje. Mama, pusti sad viceve, ajde da vidimo šta Ema spremila lepo. Ujaka večera, samo supa. Ajde mi da se vrnemo na Rockeri. Hoće vi tašto da budete sponzorka? Da budem sponzorušta, pa dobro ako treba, ja ću se picnem. Kirče, ne mosa oprljiš. Znate, da se ja farbam u plavo, pa da obučem kratak minić. Da se nosite, bre, u 3 lepe. Molim? Mislim, lepe su, mini suknje lepe su. A, ti me zezaš. Sram da te bude, baba. Ti misliš ako imaš visoko čelo da si pametna? Pa mislim, naravno da mislim. Predlažem da promenimo prvu strofu u onoj pesmi. Koje pesmi, kume? Pa u onoj silikoni, advertising, entertainment i PR mladići, parkirali skupa kola ne moš baš ti prići, svaki ima 3 devojke. 3 devojke i 2 telefona, a za parking nema brige, to je 3. zona. Ja mislim da je to glupa pesma, to je totalno glupo i treba da se promeni. Meni se sviđa ona proja, to je pekla baba moja. Sad je peče moja majka, nešto kasnije snajka. Dobro, mislim da je to hit single. Vi ste ovdje svi prostak do prostaka, idem kući. A? Kirče, kume, da ti kažem, nemoguća ti je tašta. Vi ste, devojko, baš mogla da nađete nekog lepšeg muža od tog kuma Đuđe. More, gledajte vi, baba, tvoja posla. Prvo smo slušali Rockere s Moravu, pa jeli lošu supu. Ajmo, Đuđa, mislim da nam je isteko parking. Čerko, tvoj muž bi mogao da nađe neki gospodski unosniji posao, nego da on bude menadžer Rockerima s Moravu. Mama, kako ti je lep taj šešir? To mi je od pokojnog dede ostalo. Mama, ispričaj Kirčeta onaj vic. Zete, znaš onaj vic o Leskovačkoj mučkalici? Jel onaj o mučkalici Ćulbasti? Taj ne znam, nego otišla 2 zeća na hipodrom i prvi zeć prdne. Jao. Ne volim ti prostački fazoni. A ne voliš, znači ti si mnogo fin dečko. Mama, jel treba da ti zovemo taksi vozilo? A što me Kirče ne vozi? Što se prevoženja taštinog tijela tiče, ne verujem da ću ja to da obavim. Kirče, nemoj da si na kraj srca, pa mama je blizu, ona može i peške. Sad ću sve da joj kažem. Nemoj pred kumovima. Onomad ste nam prodali bušne roletne, a prošle zime 2 tone vlažnog uglja. Ako misliš na kreka ugalj, nemam pojma o čemu pričaš, jer koliko se ja sjećam, vi ćeš grejete na struju. Struju? A pare za sponzoraj ti ne dam, jer nisam ljubiteljka Rockera s Moravu. Kod mene se u kući znao red, slušali smo samo Culeta i Lepu i Tozovca. Ne marim, sam ću da iznađem pare da sponzorišem Rockeri s Moravu za njin album ovaj. A koja je to grupa? Malo te para hoće potrošiti na kladionicu, ne da provocira ploču. More, nosite se svi. Nemoj, Kirče, mama tebe voli.
A što mi je onda izbušila glanc nove kaljače za ribolov? Uzela ona da ih nosa, 3 mjeseca nije sasecala nokte na noge, a? Baraba! Jesi čuo, Đuđa, to je fina žena, a ne tvoja majka Savka. Jeste, i ne samo to. Koji mi je upropastio svadbu na mojem venčanju? Ti si mi je upropastila, uzela da hrčeš. Pop krenuo do sveštava kolača, ne čuje čovek sebe, od tebe, jer ti rčeš tamo u 3. klupi, a velika ti glava, ki bas gitara, pa od zvanja ja sam rekao nemoj da mi kvariš svadbu, a ti ne važeš da izdržiš. Samo moja gospođa ta što mora da rče na ćerkinu svadbu. Znaš da mi je mama bila pod stresom? Pod stresom sam bila kad sam čula ti se verenik zove Kirče. Pa šta, pizdaliva materina, naklapate. Posle ovakve psovke moja cipela više ne može da kroči ovdena. Ko se najzadnji smeje, poslednji se smeje. E, ta ti je dobra. Nego čero, ako i dalje misliš da kiselimo kupus kao prošle godine, molim te sama da dođeš, bez ovoga, samo ponesi 3 kile soli u plastičnoj kesi. Crko da Bog da. Takođe. Zdravo. Prijatno, doviđenja. Doviđenja. More, kaka ćerka, taka majka. Thank you.